Ajmo kaki. Pa kaži, moram gledat tebe, Petar. Ajmo kaki. Moram tebe gledat. Evo, isključio sam snimanje. E, sam pol sekunde. Thank you.
Sad sjetit će se ovo ti što je kupiti, a ti će da se
postoje. Da, da. Ko se vidi? Ja. Thank you.
Koliko je?
Imamo šansa da ćemo cijeli klub za klub izabrijeti i ove nekako. Zelak ima jako pozitivno na stvu. Ali ovaj je znaš kako mi? Ili ga Marka Školičiću, 2-0, 10-8, treći, 2-0, 7-0, i to na 5-6 postavio. 10-8 je i na kraju, u godu svaka se, i 5-1 u 5 se. I meni za strane, brate, 9-5 je i dobro. Hej, je. Treći